Građani Srbije najviše života gube zbog masovnih nezaraznih bolesti, koje se mogu sprečiti upravo promenom loših životnih navika. 7. maj je internacionalni dan smanjenja štete, a koncept smanjenja štetnosti se između ostalog može primeniti i u medicini. Koliko je teško štetne navike zameniti manje štetnim, upravo govorimo na ovom današnjem panelu sa psihijatrom doktorom Igorom Pantićem, vanrednim profesorom na katedri za medicinsku fiziologiju Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i pridruženim profesorom na Univerzitetu u Haifi u Izraelu. Dobar dan, profesore, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Cela ova godina nekako je ipak posvećena upravo konceptu smanjenja štetnosti i evo, došli smo do 7. maja kada se obeležava upravo ovaj dan. Između ostalog, smanjenje štetnosti se može gledati, kao što sam rekla, u više oblasti životnih, ali nekako nama, pošto smo ipak Festival zdravlja Beograd, je ovaj koncept posebno zanimljiv u medicini. Na što se odnosi upravo koncept smanjenja štetnosti kada govorimo o zdravlju? Da, pa koncept smanjenja štetnosti je jedan dosta često primenjivan, ali relativno nepoznat široj javnosti koncept i on se može primeniti ne samo u medicini, nego i u mnogim drugim oblastima, dakle od sociologije, ekonomije, političke nauke i tako dalje. Ali u medicini verovatno ima najveću primenu u psihijatriji. Koncept smanjenja štetnosti podrazumeva da je šteta već naneta, da mi ne možemo preko noći i odmah ukloniti uzrok te štete i onda mi ulažemo svoju energiju, resurse da smanjimo nastalu štetu tako što primenjujemo neke alternativne pristupe ili koncepte. U psihijatriji konkretno poznati su ti takozvani harm reduction programi u cilju recimo edukacije intravenskih narkomana. Znači vi umesto da sada direktno trošite novac i resurse na neke druge stvari. Vi recimo organizujete edukaciju zavisnika o tome zašto je neophodno da se koriste recimo sterilne igle, odnosno upozorite ih koje su to opasnosti od raznih krvlju prenosivih bolesti, virusa, HIV-a ili hepatitisa. I na taj način vi nećete u stvari da se izborite sa narkomanijom, ali ćete da smanjite posledice štetne narkomanija, može se desiti da postignete i taj sekundarni efekat da neko u stvari i nauči da ga informišete o tome koje su sve štete potencijalne od upotrebe droga. Takođe, može se primeniti u raznim drugim oblastima ovaj koncept. Recimo, postoje inicijative u domenu pušenja duvana, da se stvore neki novi inovativni proizvodi zasnovani na savremenim tehnologijama, gde se teži ka smanjenju stvaranja duvanskog dima, bilo kroz smanjenje sagorevanja duvana ili kroz stvaranje elektronskih cigareta. I to je isto jedan potencijalni pristup. Takođe, u oblasti ishrane postoje takođe inicijative da se neke štetne namirnice zamene sa manje štetnim namirnicama koje imaju, recimo, manji procenat masti ili manji procenat šećera. Te manje štetne namirnice su i dalje štetne, ali se smanjuju potencijalne posledice i potencijalni rizik za nastanak brojnih hroničnih nezaraznih bolesti. Tako da taj koncept u osnovi je počeo da se primenjuje pre svega kroz te harm reduction programe u bolestima zavisnosti, ali danas postoje pokušaj i inicijative da se to primeni na mnoge druge oblasti. Zbog čega je važno da se koncept primenjuje oprezno, dakle, da ipak bude pod nekom kontrolom? Da, zaista taj koncept smanjenja štetnosti potrebno je biti veoma oprezan pri njegovoj primeni, da se on ne bi pretvorio u svoju suprotnost. Recimo, mi potencijalno, ukoliko nemamo dovoljno informacija, iskustva, ekspertize iz te oblasti, možemo tom promocijom tih manje štetnih navika i obrazaca ponašanja onoj populaciji koja uopšte ne praktikuje nikakvu štetni obrazac ponašanja da dovedemo do štete. Mislim da oni počnu da se ponašaju na taj način da konzumiraju neku psihoaktivnu substancu. Zbog toga prvo je potrebno dobro poznavati tu oblast. Potrebno je da sve što radimo, da radimo u skladu sa naučnim dokazima. Dakle, kao što je medicina treba da se zasniva na naučnim dokazima, tako i primjena
ovog koncepta, potrebno je uvek biti iskren sa pacijentom ili sa klijentom, dakle da mu se omogući pristup informacijama, da se vidi da li postoji tu smanjenje štete, u kojoj meri je to smanjenje štete i onda kroz jedan iskren i otvoren razgovor da se donese odluka oko toga koji pristup primeniti. Da. I koliko je ljudima teško, evo i u vašoj praksi sigurno imate dosta slučajeva, koliko im je teško da se oslobode loših navika i da ih zamene upravo manje štetnim alternativama? Pa štetne navike, njih je veoma teško izmeniti kod velikog broja ljudi. Znači, uvek će postojati jedan procenat koji će uspeti uz dovoljno informacija da se sam izbori sa štetnom navikom. Ali problem sa navikama i generalno problem i sa bolestima zavisnosti, jer to je manje više veoma slično, jedino što kod bolesti zavisnosti postoji i gubitak kontrole, problem je što je cela ta priča multidimenzionalna, ima mnogo dimenzija. Dakle, nije tu samo neka tamo psihoaktivna supstanca koja izaziva zavisnost i ta adiktivna komponenta problem, nego tu postoji recimo i sama činjenica da našem mozgu odgovara, prija nešto što se ponavlja, nešto što je rutina. Zato što ta rutina, znači ponavljanje nekog obrasca ponašanja, pa bez obzira što je to štetan obrazac ponašanja, to daje određeni osjećaj izvesnosti. A našem mozgu ne odgovara neizvesnost. Kada se neki događaj desi neočekivano, čak i ukoliko je taj događaj prijatan i ukoliko imamo koristi od toga, opet je to ponekad skopčano ako to iznenada se desi sa jednom dozom nelagode ili anksioznosti. A ponavljanje rutina u stvari nam unosi taj jedan osjećaj sigurnosti i izvesnosti. I to je također deo problema prilikom odvikavanja od te štetne navike. I konačno tu postoji još jedna dimenzija, dakle neki naš emocionalni odnos prema navici. Recimo ukoliko imate dete koje posmatra svoje roditelje koji po ceo dan su ispred ekrana, koji borave 10 sati ispred ekrana svog pametnog telefona ili televizora i on usvoji tu štetnu naviku, taj sedeći način života bez fizičke aktivnosti, teže je to izmeniti jer dete voli svoje roditelje, ono je to asociralo sa tom ljubavlju prema roditeljima, izgradilo je taj specifični emocionalni odnos prema toj štetnoj navici i to je još jedna komponenta u celoj toj multidimenzionalnosti koja otežava posle odvikavanja. Da, ovaj koncept je poznat u celom svetu, kod nas tek polako počinje da se probija, ako mogu tako da kažem. Mislite li da će Srbija nekako prihvatiti primjenu ovakvog koncepta? Jeste, pa u Srbiji, evo recimo baš prošle godine rađeno jedno istraživanje od strane agencije Faktor Plus, to je bilo jedno veoma kvalitetno i sveobuhvatno istraživanje na relativno velikom uzorku o tome koliko je taj koncept smanjenja štetnosti poznat u Srbiji, koliko je opšta populacija upoznata sa samim konceptom. I rezultati su da svega 8% svih ispitanika je uopšte čulo za taj koncept smanjenja štetnosti. Mada oni kada im kažete da navedu koje to strategije za smanjenje štetnosti oni navode u svom životu, oni navode razne strategije. Naprimjer, većina neke stvari vezane za ishranu, naprimjer, do zamenu štetnih namirnica sa manjim procentom šećera i masti ili recimo korišćenje tih određenih sistema koji smanjuju oslobađanje duvanskog dima ili recimo korišćenje nekih kozmetičkih proizvoda koji imaju manje štetnih materija u sebi. Ali generalno gledano, dakle, ta poznavanje tog koncepta je na relativno niskom nivou u opštoj populaciji. Dakle, svega 8% je uopšte čulo za taj koncept. U svetu je možda malo bolja situacija, u smislu tamo postoji puno inicijativa sa istraživačkog aspekta, sa naučnog aspekta da se taj koncept ispita i da se testira u različitim oblastima, ne samo medicine, nego i drugih disciplina. Da. Ne mogu da vas ne pitam, budući da ste psihijatar, eto nekako bili smo, evo sad već prošlo više od 2 godine, u jednom posebnom, da kažem, psihičkom pritisku kada je reč o
pandemiji COVID-a polako, da kažem, se vraćamo u neku novu normalnost. Kako ocenjujete, da kažem, psihičko stanje nacije trenutno i koliko na to utiče lični stres, da kažem, posao, porodica, prijatelji, način života, a koliko se sad i kod nas preslikava globalna situacija i evo i rat u Ukrajini i još neke druge globalne dešavanja? Da. Pa teško je govoriti tako generalizovano o psihičkom stanju nacije, zato što svaki čovek se razlikuje. Činjenica je da smo mi imali ovu pandemiju koja još uvek traje, mada je sad u mnogo nekom blažem obliku nego što je bilo ranije, i da je to uticalo definitivno u smislu povećanja nivoa mentalnog distresa i u opštoj populaciji, pre svega u vidu straha, straha za sopstveno zdravlje i strah za zdravlje najbližih, to smo manje više svi iskusili. E sad, postoje određene populacione grupe koje su imali benefit od ove pandemije na neki način, tako ne treba generalizovati, ali većina ljudi je imalo određenu vrstu štete, u smislu ako ništa drugo tog straha, i postoje određene populacione grupe koje su imale veliku štetu, na primjer gubitak posla ili ako ništa drugo strah od gubitka posla, naročito ljudi koji se bave tim preduzetništvom ili nekim poslom gde ima veze sa okupljanjem velikog broja ljudi u jednom prostoru, recimo ugostiteljstvo ili turizam. Doktori, odnosno zdravstveni radnici, takođe su bili izloženi velikom stepenu mentalnog distresa i prema brojnim istraživanjima incidencija i anksioznih poremećaja i afektivnih poremećaja, dakle depresije, je značajno veća, odnosno porasla je sada kao posledica same pandemije. Opet kažem, možda ne u opštoj populaciji, mada ni to nije isključeno, ali definitivno u određenim populacionim grupama. E sada, naravno, naši neki lični afiniteti i nešto što se nama lično događa u životu takođe ima uticaja i kako smo mi raspoloženi i da li smo u nekom strahu ili u nekom mentalnom distresu, tako da ne može se sve posmatrati kroz jednu prizmu COVID-a ili pandemije. Dakle, ima tu i mnogo drugih stvari koje potencijalno utiču na mentalno zdravlje. Na globalnu situaciju ne možemo da utičemo, ali zato možemo da promenimo nešto, da kažem, na ličnom planu. Šta možemo da uradimo za sebe da bismo se osjećali bolje? Da, pa u principu ti saveti šta treba mi da radimo da bismo očuvali naše fizičko ili mentalno zdravlje, manje više su svima poznati. Dakle, vama ne treba lekar ili psihijatar da vam kaže da vam je potrebna fizička aktivnost i vežbanje, da je to zdravo. Možda je manje poznato, recimo, da fizička aktivnost je jako važan faktor u prevenciji mnogih mentalnih poremećaja. Svi manje više znaju da je fizička aktivnost važna, recimo, za prevenciju koronarne bolesti ili karcinoma i tako dalje. Ali možda je manje poznato da ukoliko se vi redovno bavite fizičkom aktivnošću, vi značajno smanjujete rizik i od depresije i od mnogih anksioznih poremećaja. Takođe, ne treba vam sada ni psihijatar, ni bilo koji lekar da vam kaže da treba da imate regulisan taj ciklus dan i noć, dakle budnost, spavanje. Da ne menjate dan za noć. Jeste, da treba da se naspavate, da nije dobro da jednog dana idete na spavanje u 8 naveča, drugog dana da idete u 2 posle ponoći. Naravno da ćete imati nesanicu posle toga, a potpuno je glupo da sada uzimate neki lek za spavanje zbog toga. Tako da, takođe balansirana ishrana. Možda je raznovrsnost u ishrani važnija nego koliko su zdrave te namirnice koje jedete. Dakle, kada bih ja morao da biram da li ću da imam raznovrsnu ishranu ili ću da imam jednoličnu ishranu sa nekom zdravom namirnicom, ja bih se opredelio uvek za raznovrsnu ishranu, jer u hrani imate mnogo, mnogo različitih materija koje su potencijalno korisne. Imate stotine i stotine različitih supstanci i jedini način da ih sve dobijete je da imate tu raznovrsnost. I naravno, sa aspekta mentalnog zdravlja, da se okružite porodicom, prijateljima, ljudima na koje možete da se oslonite, koji vam ne unose stres i anksioznost, nego koji u stvari vam deluju kao jedna stabilna, sigurna luka u koju možete da uplovite kada su vremena stresna. Manje više to svi znaju. Dakle, ali manje više svi znaju još kad ih vi posavetujete, kada traže savjet, ali koliko zaista ljudi primenjuju sve to u realnom
života? Pa uvek ćete imati 1% ljudi koji su disciplinovani, koji će uvek slušati vaše savete, kojima će verovatno biti dovoljno jednom da odu kod lekara opšte prakse ili kod psihijatra, koji će da ih upozori recimo na neke štetne navike i onda će oni da naprave jednu radikalnu promenu. Ali opet imate jedan značajan procenat u populaciji tih pacijenata koji vi možete da im pričate ovo iznova i iznova i opet ništa se neće specijalno desiti. I tu možete da primenite taj koncept smanjenja štetnosti uslovno gledano. Možda nije dobro uvek vašu ordinaciju da pretvorite u sudnicu, da vi sada sudite nekome da kažete evo ti si se razboleo, kriv si zbog toga, toga i toga, ako sada sve ne promeniš radikalno, sve je gotovo. Ukoliko primenite taj pristup nulte tolerancije, ponekad on ne daje rezultate, ponekad može da proizvede i kontraefekat u smislu da on sve kaže da, u sebi misli ti ćeš da mi kažeš kako ću ja da organizujem svoj život, imam ja pravo da radim što hoću, pa makar umro sutra. Da. Tako da je to, ponekad je veoma važno biti fleksibilan sa klijentom, odnosno sa pacijentom, da se eventualno taj pristup smanjenja štetnosti primeni u cilju obezbeđivanja jedne tranzicije ka zdravim životnim stilovima, a ne da se napravi nešto, neki nagli pomak. Ali opet, sa druge strane, ponekad lekar i treba da bude beskompromisan, ponekad i treba da zauzme jedan čvrst stav i da jasno kaže pacijentu i klijentu šta je štetno, šta je korisno i da ga upozori koje su sve posledice. A koliko je zapravo teško, da kažem, bez medikamenata da se, da kažem, ljudi izbore da, za neko dobro raspoloženje, da li je to stvar volje, odricanja, karaktera, šta je to po vašem mišljenju? Pa medikamenti, odnosno leko. Znate da ipak veći deo nacije koristi razne neke, da kažem, lekove za umirenje, recimo. Jasno. Lekove psihijatrijske, bilo da su to anksiolitici, odnosno lekovi za smirenje ili antidepresivi, potrebno je jako oprezno koristiti i to isključivo uz predlog, odnosno nalaz lekara, odnosno psihijatra. Činjenica je da mnogi to ne poštuju, nažalost. Ponekad se dešava da i sam psihijatar napravi grešku pa propiše određene lekove, iako ti lekovi nisu neophodni. Recimo, ukoliko vi imate neki afektivni poremećaj, ako je to neka blaga depresivna epizoda, veoma često je to moguće psihoterapijom, razgovorom u potpunosti otkloniti, bez ikakvih antidepresiva ili drugih lekova. Sad imate određene mentalne poremećaje gde prosto morate da primenite određenu farmakoterapiju, gde prosto razgovor i psihoterapija nisu dovoljni. Ali svi mi lekari i psihijatri, ali i drugi lekari trebalo bi da teže ka jednoj racionalnoj upotrebi, odnosno propisivanju lekova. Dakle, lekovi nisu samo tabletice koje vi možete da sada koristite bez ikakvih potencijalnih posledica. Svaki lek je potencijalno toksičan i zbog toga treba biti jako, jako oprezan. Tako da je potrebno napraviti balans. Mislim, mi lekari posmatramo to sa aspekta bolesti. Potrebno je napraviti balans, u smislu uvek proceniti u kojoj meri su lekovi potrebni, koje doze su potrebni, to lekar proceni na osnovu svog znanja i iskustva. I za sam kraj, dakle, štetne navike je moguće promeniti, je li tako? Manje štetnim alternativama. Nije nemoguća misija. Tako je. Dakle, naš zadatak i medicine i lekara je da učine sve što je u njihovoj moći da se sprovedu mere prevencije. Dakle, da se uradi prevencija i hroničnih nezaraznih bolesti i mnogih drugih bolesti onoliko koliko je moguće, a smanjenje, redukcija štetnih navika i redukcija štete, ukoliko već ne mogu da se promene u potpunosti, to je trebalo bi da bude jedan primarni zadatak svakog zdravstvenog radnika. Hvala najlepše što ste bili gost Festivala zdravlja Beograd. Sa nama je bio dr. Igor Pantić, psihijatar.